dođe. Znači prvo ćeš ići kroz sve i zvat ga na izlazu iz tunela. Jer nikad nije povezivo okove pa onda tunel na kraju. Trči i zove ga. Ajde Zulu, ajde, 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 hop, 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 ajde. Stani iza tunela i zove ga. Dođi, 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 dođi. To, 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 bravo, bravo, bravo. Kroz, kroz, kroz. Ajde, ajde, kroz, kroz, kroz. Bravo. Bravo. Super. Bravo. Lana, možeš staviti igračku na kraj. Okej. Okay. Brza, brza, brza. Bravo, brza. Ajde, brza, ajde, hop, hop, hop. To, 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 to. Ajde, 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 kroz. Bravo. Dobro, još jednom sad ćeš trčat zajedno s njim i onda pauza. Može. Može reći. Ajde, brza, ajde, hop, hop, hop. Ajde, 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 hop, hop, hop. Bravo, kroz, kroz. Bravo. Bravo. Dobro, vidiš da je htio zaobići i onda se vratio. Super. Bravo, dobro, dečko.